I sad premijerno, pravo iz glave. Nema još naslova, ali recimo neka radni naslov bude bre. Kako vas nije sramota, bre, da lažete toliko? Kažete da se on prodao. Pitate, šta je bio pre? Bio je ništa i niko. A sada? Budale, ćao. Vozio je Jugo Koral, a sada vozi novi Audi. Zabrinuti ste za njegov moral. Ljudi bre, stvarno ste ludi. Kažete, jeo je lepa i masti, a sada jede kanapeje. Od kad se je prodao vlasti. Ljudi moji bre, stvarno ste dileje. Ta vaša priča vodu ne pije. Ljudi moji bre, stvarno ste glupi. On se sigurno prodao nije. Jer takav krš niko neće da kupi. Hvala.